pod selo jedan dan. Jebi ga, neki dan mora počne, jel tako? Tatko me beše najurije iz kuću, neće više da rani džukele. A taj džukela, to sam ja. Kaže, vojsku si odslužio, sad se snalazi sam. Dobro, rekao, tato, ću se snalazim, samo da uzmem knjige za u školu. Ja školu ostavljati neću, to ne dolazi u obzir, ja to moram završiti. Znaš, kakva crna škola od mene, brate mili, nego računam da stoje stvari ću da potrefim tatu u dimenziju. Znaš, moj tata je mnogo voleo to da ja završim školu, da budem doktor, da obučem onaj belmantil doktorski, da vam bijem one slušalice u uši, pa da zajedno sa mojega tatu prođem kroz centar od selo, da se zvere seljani i pocrcaju dušmani. Međutim, sad kaže tatko, iskače iz kuću, to mene ić ne interesuje. Mislim, mene tata izbacivo iz kuću i ranije, bar 3-4 put mesečno. Ali sad vidim došao nož do kosku. Če me izbaci stvarno? Majka plače, ali šta će radi majka? Će izbaci i nju. Rekao, mamo, nemoj ti sada plačeš. Ja sad idem, iako se mi više nikada ne vidimo. Ja za to nesam kriv. Mene me rođen tata iz kuću izbacuje. Mislim, teši majku da se ne rasplače. Ona udari još veće kukanje. Raskukam se ja. Situacija je bi mu majku. Ko je žalostivan, utepaja se od plakanja. A on, tatko, ništa. Ić nema sentimentalnost, osjećajnosti čovečanske. Ko da mi ne je tatko. Nego vika, iskače iz kuću, nemoj da mi izvodiš tija cirkus i ovde, ne smo u cirkus. I dignu se. Pazi, kad se on digne, mora begaš. Ima šake kolopate. Kad tu udari, celu zimu ti ne je ladno. Uopšte ti šalče ne treba. I ja šta ću, izađem iz sobu, stojim kod vrata, računam, tata će se pišmani. Mislim se, kakav sam, takav sam, sin sam, ujedinac. Dobro, ima i 2 sestre, ali to kod nas u selo se ne računa. Ništa. Izađem iz kuću, ništa. Krenem u dvorište, da se pozdravljam sa kuće. Računam da će tata da me vidi kroz prozor, da me vrati nazad. A ono pa kuće ko za baksuza, umjesto da plače, da cvili za mene. Ono skače na meni i raduje se. Sve ovo komanda srep. Rekao da uzmem se kirče, da mu ga otfikarim, da napravim terijer od njega. I ja tu, ljudi, rešim. Idem u budućnost. A to je jedna kafana kad se krene prema Leskovac.